Obzirom da... A, ti ih poznaješ odlično. Pa da, jake bokserske zemlje i Jermenija i Kazahstan, a i kategorija je, dakle, 63,5. Tako je, poluvelter. Jeste, poluvelter, tako da nadam se da će biti odličan meč. Sa ozbiljnim tempom i sa dosta jakim udarcima. Pretpostavljam. I sada, pošto si tu sa mnom, šta se dešava u svetskom boksu? Dok nije počela borba, ti si stano u tim forumima. Pa ja mogu više ovako da pričam o evropskom boksu. O evropskom, ajde. Da, tu sam zastupljeniji, pa evo... Ali, pa izvini, sa tog evropskog gledišta imaš uvid u svetski boks. Jeste, imam, ali eto, ja ću da se fokusiram na takmičenja koja su bila i koja nas čekaju. Pre neki dan sam se vratio iz Budve sa omladinskog svetskog kupa koji je održan od 3. do 11. marta u Splendidu. Bilo je fenomenalno, turnir nikad masovniji, 245 boksera. To sam ja propratio što sam mogao. Bilo je naporno, ali je bilo mnogo, mnogo kvalitetnog boksa i svi smo zaista uživali. Sad sam tu i evo, već je krenuo Beogradski pobednik, a onda u aprilu nas očekuje prvenstvo Evrope seniorsko i za muškarci i za žene. A pre njega opet prvenstvo Evrope omladinsko za muškarce i za žene koje će biti u Poreču i to je otprilike to. Da. Pa da mi malo pogledamo borbu. Tako je. Jovan Ugrenović, naša jedna od najboljih sudinja. Definitivno. Da. Definitivno. Pošto vidim je na svim velikim takmičenjima, značajnim takmičenjima. Tako je, ona već sad iza sebe ima nekoliko svetskih prvenstava, evropskih prvenstava, a prilično je aktivna i na tim profi revijama koje organizuje IBA. I to sam video, to je sada dozvoljeno, da sad mogu da sude, čak mogu i da boksuju do određenog broja mečeva, je li tako, profesionalci? Pa nisam sad siguran tačno da vam kažem što se toga tiče, ali što se tiče sudija, to su sve sudije IBA sudije, među kojima je i Jovana Ugrenović. Dosta oprezna ova borba, čini se da su oba boksara jako kvalitetna, brza. Gotovo iz identične škole. Da, sovjetske škole, ako mislite na to. Na to mislim normalno. Čvrsti, a naročito oni su čvrsti. I bokseri iz Kazahstana i Jermenije. I ceo taj kraj. Na kraju, Rusi su nešto, kao Rusi i Belorusi su prefinjeni tehnički, taktički. To je moje zapažanje. Da, pa to ćete vi bolje znati. Da, to je to, kažem, to je i boksovali. Tako je, to je moje zapažanje, a ovi su agresivni, daleko, svi su jako dobro obučeni. Na kraju, ti znaš, u zadnje vreme oni dosta i dominiraju, bokseri Uzbekistan, Kazahstan. Definitivno. Ja ovako kao gledalac mogu da kažem da to što sam ja primetio jeste da su bokseri iz Kazahstana više ovako tehnički potkovani, a Uzbekistanci su više agresivni. Agresivni, borbeni, tako je. Međutim, Uzbekistanci dominiraju posljednjih godina na svetskom nivou. I te promjene sam vidio. Jedno vreme su bili Kazahstanci, pa onda menja se. Da, da. Bada možda pogode na smenu generacija, oni to rade studiozno, pošto sve u bivšem sovjetskom stadionu, savezu je bilo studiozno i planski. Olimpijski ciklus, 4 godine, ova ide ekipa, naredne 4 druga, nova. Sigurno da se to radi na jednom visokom nivou, ali činjenica je da su Uzbekistanci najuspešniji posljednjih već 5-6 godina. To govore i osvojene medalje na olimpijskim igrama, ali i na svjetskim prvenstvima. I taj broj osvojenih medalja je ukupan. A ovdje gledamo, mislim, ovdje čak ni sudnica nema nikakvu urgenciju, nema potrebe za ovim. Jednostavno gleda, evo ga, prva. Da, čista borba. I dobar tempo, kao što. I odličan tempo. Prezidem. Kraj prve runde sa jednim prekidom od strane Jovane Ugrenović i to je usputno. Tako da ovdje ovako kvalitetan boks, on ne mora da se komentariš. To se vidi. Tačno, tako. To se vidi. I tu je najbolje ne komentarisati ništa, već ostaviti. I uživati. Ostaviti publiku da uživa, da.
planovi, očekivanja od našeg evropskog prvenstva, pošto si ti i pratiš naše boksere svuda okolo, na turnirima, nove planovi, mislim da će biti tu dosta medalja. Pa ja se iskreno nadam, sad prvo što se tiče organizacije, ja mogu da kažem da tu očekujem da će sve biti na jednom vrhunskom nivou, barem na osnovu ovoga što smo do sada imali prilike da vidimo, da se dogovorimo, da isplaniramo. A što se tiče rezultata, sigurno je, mislim, tu sad već ima nekoliko vrhunskih boksera koji tako imaju dosta iskustva, koji imaju dobre rezultate iza sebe, tako da isto može očekivati. I potencijal su, tako je. I potencijal, kako da ne, isto se može očekivati i sad na ovom predstojećem prvenstvu Evrope. Pa evo, najsvežiji primjer, da tako kažem, su Veletić i Sara Ćirković koji su boksovali pre neki dan. Tako je, Sara Ćirković se plasirala na olimpijadu. Veletić, nažalost, izgubio je u tom posljednjem meču, u toj posljednjoj proveri, da tako kažemo, izgubio od aktualnog prvaka Evrope. Prethodno je pobedio dva meča. Tako je, imao težak, taj težak žrep onda. Posle teški protivnika, stvarno je. Da, pobedio je ovaj, u tom meču, u prethodnom meču je pobedio Pratljačića, Hrvata, koji je ozbiljan bokser, tako da. Čak najozbiljniji u toj kategoriji u ovom našem podneblju. Sigurno. Tako da na osnovu svega toga može se očekivati. Naravno, tu je Basov aktuelni prvak Evrope, to je Agajev. E sad, mi imamo ovde tradiciju što se tiče same ove sale, 70. brojanje za Kazahstanca, i bilo je na Ivici. Kažem, imamo tradiciju, prvi događaj 73. godine ovde, prvenstvo Evrope, imali smo dve zlatne, Mate Pavlov, Marijan Beneš, srebrano Zoran Jovanović i Jedisijević, Živorat Žika Šnicla, bronzonda 78. godine, šest finalista, za nesreću nismo imali prvaka, a mogli smo. Da. Ako se sećaš. Pa ja se ne sećam, da. Ja sam te godine rođen. Tako je, ne, ali po pričama, mislim da je Šaćirović izgubio odlukom sudija 3-2, gde je bio bolji. Imali smo i Miju Perunovića, 3-2, onda je Tadija Kačar izgubio 4-1, Bratislav Ristić 4-1, ali je mogla nekako da se, ne da se namakne, ne taj ružan izraz, to ne volim, ja sam bio sportista, ali u ravnopravnoj borbi, domaćin ide. I možda bi mnogo značila ta jedna zlatna medalja, a ovaj, recimo, ako je mogao Mate Pavlov na Kubi da bude prvak sveta, zašto ne bi ovde bio neki od naših koji je u ravnopravnoj borbi izgubio, ali eto, događaju se takve stvari, ali isto je to visok i veliki rezultat. E, sada se ovde održava to isto evropsko prvenstvo, pa se nadam da će ta samoodgovornost naših takmičara, boksera, biti ta, nije valjda da možemo otići bez jedne medalje, ili bez više, bar dve, tri. Pa ja se nadam da će tu biti više medalja, ali taj motiv je specifičan kod boksera, a motiv je taj, ako se tu nešto desilo, daj da idemo mi malo dalje, ako je moguće i kako. Nadam se da će biti ovde dobra žetva medalja, ali o tom potom. Vidjet ćemo, svakako, kao što smo rekli, imamo dobre boksere i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. I neki su i sazreli sada, naši. Pogotovo u ženskoj, mislim. Tako je, tu već. Tu imamo, recimo, Milenu Matović, koja ima previše iskustva. Tako je. Imamo Jelenu Janićijević, koja isto ima dosta iskustva. I ima i medalju. Evropsku bronzu, da. Imamo Ninu Radovanović, koja je učesnica olimpijskih igara. Imamo Šadrinu, koja se kvalifikovala na olimpijske igre sad. Puno. I na kraju imamo Saru Ćirković. Naravno, nju smo već spomenuli. Da, ali ja na nju računam ozbiljno na velike rezultate. Sara Ćirković je naš dijamant, ako mogu tako da kažem. Ali možeš, apsolutno se slažem. Ja nju pratim unazad već nekoliko godina, tako da svedok sam tog njenog postepenog uspeha, ali i velikog truda i rada i odricanja i nje i njenog trenera Mirka Žralu. Da. I želimo im mnogo sreće, svakako oni već ostvaruju rezultate. To je deo sreće, znači krunišu taj mukotrpni rad iza. I evo sad su počeli da ubiraju plodove toga.
I svakako im želim, naročito na olimpijskim igrama, pošto olimpijada je ipak vrh. Slažem se. I Sara je izuzetno mlada. Sad ja nisam siguran da li ona ima 19 ili 20 godina. Pa tu je malo nešto valjda iznad 19. Pa evo, ja mogu da kažem ovako, dakle, Sara sad je 24. Krajem 22. ona je osvojila zlato na svetskom omladinskom prvenstvu. Tako dakle, sledeće godine je prešla u elitnu konkurenciju, dakle, ona može da ima ili 19 ili 20 godina. Tako, tu je negde. Ne znam. Da, što znači ali... da u tom uzrastu već ona iza sebe ima toliko iskustva, toliko uspeha. Ona je dva puta bila prvak Evrope, omladinski svetski prvak. Ja mislim da ima čak i juniorsku bronzu. Ima. Da. I sad ovaj plasman na olimpijske igre, mislim, stvarno... Veliki rezultat i da. ja se čak nadam prvom mestu. Naročito zato što i ja pratim, ti pratiš daleko više, zato što si svuda na velikim takmičenjima, ja samo kada je kod nas. Ona tako iskusno boksuje, tako nijednog momenta se ne remeti njen mentalni sklop dok vodi borbu, iako je u poziciji kada gubi rundu, ona ne pada u paniku, nego smiri se, nastavlja i jaka želja za pobedom. I preokrene, uglavnom preokrene. Ako se desi da je nešto loše. A to je karakteristika veliki boksera, odnosno bokserki, i veliki šampion u bilo kojem sportu. Taj moment. To nema svako. Ona ima sve moguće atribute velikog šampiona. Šampionke. Da budem ponoravno. Precizni. Idemo treća runda. Ovo je bilo sve dobro, tako da smo imali prostora i da popričamo. Ovde jasna borba. Sve se vidi, odlična borba. A šta očekivati od njih? Od komšija. Ovo je još pola minuta do kraja ove runde, i do kraja meča. Videli smo jako dobri udaraca, pleksus, glava, raznovrsni, eskivaža, a i dosta i teški i snažni udaraci. Zadnje 10 sekundi. Dobar boks. Odličan. Čist meč. I kraj borbe, sačekat ćemo odluku sudija. Iskreno nismo mnogo pratili, ali su mi bile potrebne te informacije. Mi jesmo pratili, ali je čista borba. Tako da nismo upadali u situaciju da se odlučujemo za bilo koga. Komentari su normalno ono što smo videli. I objasnio si puno stvari koje su jako bitne. I za naša događanja na kraju i za... Što nas čeka i što sad u budućnosti, a ti si stalno gore u vrhu, pa imaš i najbolje informacije. Hvala. Da sad čekamo odluku. Crveni ugao. Jermenija Narek, pobednik. Hvala ti. Nema na bilo mi je čast, mi se dugo godina znamo, ali nismo nikad nismo imali prilike ovako da pričamo, a bit će toga dosta, ti imaš. Nismo se ni videli jedno vreme, ili da? Pa tako je, ali ti si po svetu, ja sam ipak tu. Jeste, uglavnom sam da van Beograda. Da. Hvala mu je. Hvala i tebi, sve najbolje. I želim ti mnogo sreću u tvom poslu, radiš ga fenomenalno, najbolje. Hvala puno i vidimo se uskoro. Prijatno.